Dobrodošao ti u moju igricu koju sam htio da igram tačno sad. Pa... Možda i vidite moj rezultat. Kako su mi ispali, ali lajkujte i subscribeujte. Evo pravim Among Us. Kao što svi ljudi redituju Among Us-a. Čoveče, evo ga dron. Ništa onda. Ja star kuću. Više volim ovo. Among Us i svih pozorištenih osoba, pogledajte ovo čudesno remetelo, Tourcrafte, tako se zove igrica. Sad je vreme da malo napunim, moram opet da napunim. A ima i nečeg što je isto kao... Imam nečeg što je potpuno slično kad ono... Možem snimiti... I onda to... Znate kako. Nešto spinuju i onda odrade. Dobro. Ovo je neka reklama, ali nema veze. Neću da izlazim jer to ne želite. Evo i pozvat ću mog druga. Evo sad ću pozvat mog druga da mi se priključi. Ako li se Petar bude javio. 90 na Viberu. Evo sad zovem mog druga, pridružit će mi se nešto. Pozvao me 6 puta, ja mu se nisam javio.
Zaboravio. Zaboravio čemu sve tote. Sve to odoše. Kad to bilo? Ali ništa. Ne može da se ukloni. Tako da... Šta? Kontakt nije dostupan. Evo, zove me. E, ćao Petre, stari druže. Mislim na moj odavljeni druže od prvog razreda. Ja sam na selu. Super. Da nisam danas bio u školi. Znam. Da. Petar nije. Dobro. Sad ovdje radimo nešto. Pravimo. Nas dvojica se nečeg igramo. Evo buldošere. Ništa. Snimam uživo. Andrej ide na posao za dva dana. Za jedan dan. Znam. Mislim za dva. Brate, koliko je stvari poneo? Brate, kada ide da živi na posao? Ba živit će nekih par mjeseci, šest. Vjerovatno dva. Moje, nemoj da ubacuješ, nemoj džoka da ubacuješ više u naše grupe s Andrejem, jer s Andrej posveđuje se džokom, a baba i tako da ne da se čuje. I onda ne smije da ga zove. I oni su se posveđali, da što? Pa nemoj da ga ubacuješ u našu grupu. To ne je to Andrej je rekao. I to je činio veliku katastrofu, da. Sad zoveš te Andrej, brate. Evo, sad će vam se javiti i Andrej društvo. Pa, opet ću se agradim pizzu. Ljubav, svratit ću na 5 minuta do kladionice. Nije. Kvađenje kao u Engleskoj. A, dobro, neće mi to moj. Samo 33 sekunde. Druženje kao na Balkanu. Zašto kažeš kladionica, a misliš Balkan Bet? Da. Wow. E, rete. Molim. Ja sam u crnoj gori. Ja sam u crnoj gori. Nebo, samo što se nije... Ej, se sviđam ona frizura. Znači, ne mogu da je popravim. Sviđa mi se. Psikat! Pošto... Pa, malo pre imam bazen ovdje, pa sam se kupo. Nije se prosto kula. Viće se... Za neka dva dana biti u Crnoj Gori. Ja vidite kiske uz... Vi će za dva dana biti u Crnoj Gori pa se možda sretnete. A Đole je za 13 dana. A najbolje na svetu je što nema, što Andreja nema. Čik pogodi Petre.
Bili smo u Zemunskom parku. Gdje je gore? U ovdje gledam sve u kloni. Pa sklenite, ja! Nema što da mi se sklenim. Sklenite to šatke! Jo, baba! Jo! Dobro, evo ga Zardi. Strašilo. Strašilo streće. Počela da me to dom pada. Kod dom. Da. Ajde, mora neko da mu pomogne. Ne. Moramo da... Evo ljudi, moramo sad da pomognemo Petru, tako što moramo da osvojimo toliko para za... Treba mu toliko lizalice za snagu. Treba mu 500. Ali to je prvi hitan slučaj. Kraljević. Kraljević. Dobro. Sada oglasujem. Ovo je crno. Ček, pogodi Petre, šta smo mi radili? Čupali pa sadili, šta kao kao ste? Ček, pogodi Petre. Bili smo u Zemunskom parku. Ja, Andrej, vidi, Đole smo bili u Zemunskom parku. Ne šalim se, stvarno. Stvarno, kad ti kažu, ne šalim se. Brati. Završi razgovor, sada i reci nekako za 5 minuta. Svoja, razvojite za 5 minuta. Dobro, znam i čuo sam. Ne, ajde. Ajde, čao. Ćao. Dobro, mission complete. Ajde, što je dosadno ovaj gospodin Cash. I tako godi šta... Yes, no. Ah! To je zaupor. Ajde, sad nema veze. Neću da izlazim. Evo, brojali smo minute. Javit će mi se Petar za 3 minuta. I onda kad čujete down, down, da, down, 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 da, down, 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 da, down, down, onda se javi. Onda se javim i još se lijepo razgovaramo. Kraj. Žalim se. Dobro, sad stvarno moram da idem. Ćao.